Nakon više decenija, Pavlovačka ulica biće u potpunosti rekonstruisana. Kako kažu stanovnici ovoga dela Rume, to im dosta znači. Imaće bolje uslove za život, jer će pored uređenja samog kolovoza biti urađena i elektroinstalacija, ali i kanalizaciona mreža koja je izuzetno stara. Vredi, jeste sad malo gadno i kaljavo i tako, ali vredi, jel tako? U narednom periodu bit će to sve super i dobro, strpit ćemo se, moramo. Kažem, volim kad se radi nešto u gradu, bilo šta da se radi, bit će nam lepše. Ja sam stara, jel? A za mladost to puno znači. Puno znači zato što je to put i za Pavlovce, i za Irig, i za Borkovac. I naravno, sad je malo teško, ali kad se to proširi, bit će okej. Okay. Prilikom obilaska predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić-Bošković u razgovoru sa izvođačima radova uverila se da se radovi odvijaju predviđenom dinamikom s obzirom na vremenske uslove. Trenutno se vrše radovi na izmeštanju kanalizacione, telekomunikacione kao i elektromreže. Šestruk je značaj iz tog razloga što rekonstrukcijom ove ulice dobijamo kompletno novu vodovodnu i kanalizacionu mrežu, nove telekomunikacione mreže, zatim ove električne bandere više neće biti tu, sve će biti pod zemljom. Dobijemo jedan modern i novi izgled ulice. Pored toga uradit će se naravno i kolovoz, to se podrazumeva, pešačka staza, biciklističke staze, tako da zaista ovaj prilaz Rumi iz pravca Vrdnika bit će vrlo lep i ova ulica nakon više decenija će zaista dobiti adekvatno proširenje i jedan novi savremeni izgled sa potpuno novim, opet kažem, što je problem svih građana, sa potpuno novom kanalizacionom mrežom koja neće praviti više nikakve probleme. Radovi se realizuju zahvaljujući partnerstvu pokrajinske vlade i lokalne samouprave. U planu je da prva faza radova bude gotova do proleća iduće godine.